Bićiri, prevedi Agim na srpski. Pravo ime Agim Bićiri na srpskom znači ko Zoran. A kako na bošnjačkom znači? Sabahudin. A tvoj nadimak? Moj nadimak je Ljočka, kome mi je dao moj cenjeni drug i brat i prijatelj i otac, zvani Savo Bojović, koga neizmjerno u životu cenim i volim i poštujem. Šta to znači Ljočka? Ljočka je na albanskom neko ko te najviše voli. Znači, mi govorimo djeci svojoj, unučadima i neko ko ti je veoma drag. Tako da možda u toj našoj hrvatskoj sekciji, u našem druženju sa doktorom Bojevićem, on mene tih davnih 72. treće godine zvao me Ljočka i ostao sam ja Ljočka sa njim. Jesi li ti prvo postao rvač ili si prvo postao oficir JNA? Prvo sam postao rvač. Negde dalekih tih 70. godina bio sam u rođenom Tetovu, rođen sam u Makedoniji u Tetovu i tamo sam počeo da se bavim sa rvanjem, gde sam 72. godine imao sam tu čast da pohađam školu vojnog gimnaziju u Beogradu, u Humskoj. I tu dolazio je Savo Bojević, formirao je rvačku sekciju, gde sam ja redovno učestvovao u toj sekciji i nastavljao sam niz dugih godina da se bavim rvanjem. I tako da prije sam postao rvač, sam bio mali, a posle završetka vojne gimnazije u Beogradu nastavljao sam školovanje u Vojnoj akademiji i negde 80. godina postao sam potporučnik Jugoslovenske narodne armije bivše. Ti si imao nesreću da je u tvojoj kategoriji rvao čuveni šampion Kecman. Da. I često si u finalu Jugoslovenskog prvenstva gubio od njega. Tačno, to je tačno. Momir Kecman je bio vice šampion sveta. Inače, jedan izuzetan veliki čovjek i izuzetan veliki sportista. Ja kao mladinac nekih 16-17 godina, pošto smo u rvanju, morao se da budeš prva tri mesta da osvojiš da bi mogo da učestvuješ u prvenstvu Uže Srbije. Tri prva mesta iz Uže Srbije u prvenstvu Jugoslavije. I onda tako nastavili su ta takmičenja i dešavalo se u kategoriju 74 kg. Ja sam rvao sa mnogim tim jugoslovenskim rvačima i jedina velika mi je prepreka bila, znači bio u stvari sam Momir Kecman, jedan divan sportista i se sećam, više puta sam od njega u finale gubio. Ti si pokušao i pesnicom da ga... Da, to je jedna dobra anegdota gde ste se setili. Desilo se to negde 76. godine u starom Difu, znači u Deligradskoj. Rvali smo finale, prvenstvo Srbije i negde pred kraj. Nije uspio da me tušira, nego na bodovi i ja imao neki hrvatski zahvat, se zove Šulter. Ja sam pokušao da izvedem tu i nehotice sam ga zakačio pesnicom. I onako ispod njegovih ruku kažem, Kele, izvini, molim te, mali radi, izvrstan si, samo radi. Hteo sam da kažem, to mi je ostalo u sećanju da svi ti veliki ljudi i jesu veliki sportisti zato što nisu smatrali to da je bio namerno, bilo je sasvim sportski, zato sam bio i tada zahvalen i dan danas sam zahvalen i rado se sećam svih tih njegovih uspeha. Kasnije u Beogradu ovde i u Donjem Milanovcu i gde god smo u Zagrebu, gde god smo rvali, susrećeli smo se i na prvenstvu Jugoslavije i na prvenstvu Srbije. I tako, većinom smo se mi znali. Tadašnja JNA je bila multietnička, dolazili su iz svih krajeva na Vojnu akademiju. Šta pamtiš iz tog perioda? Pa kako da vam kažem, najbolje trenutke moga života sam proveo u JNA. I kad bi drugačije rekao, sasvim bilo bi neistinito i bilo bi jako neljudski. U Beogradu sam završio, rekao sam vam, srednju školu, vojnu gimnaziju. Kasnije sam nastavio u Vojnoj akademiji. Tu mi je bila i prva sreća i prva ljubav i prvi uspesi u životu i gde u ljudskom telu dešavaju se mnogo što šta. Imao sam tu privilegiju da i kad se bavio judom imao sam trenera svetskog prvaka Borivoja Vukova, s njim sam surađivao i u Vojnoj akademiji. Pa kao potporučnik sam počeo da radim u Kragujevcu, kasnije vodio je Radomir Putnik. Posle godinu dana su me po službenoj dužnosti povukli ovde u Beogradu,
u kasarni 4. juli. Tu sam bio komandir jedne haubičke baterije, takozvan 122D30. I još jednu veliku čast sam imao da sam čekao strane predsjednike. Tako da u mojoj karijeri sam čekao negde oko stotinak tih stranih predsjednika, da ne nabrajam puno predsjednika Austrije, predsjednika Libije, Gaddafija pokojnog, predsjednika Harli Benjedita, predsjednika Alžira, predsjednika Egipta. Na kraju najviše mi je ostao u sećanju predsjednik Severne Koreje Kim Il-sung. Kako sam je to čekao, izgledalo? Čekao sam ga u željezničkoj stanici. On je imao i najveće obezbeđenje u životu koje su imali. Svi predsjednici imaju sobstveno obezbeđenje, ali ono je bilo nešto gvozdeno. I kad su dolazili, mi smo bili pozadi željezničke stanice, jedan, tako zovemo mi, vod za salve. I trebalo je u 2 minuta 20 sekundi da se ispali oko 252 granate, ali su bez... Oni imaju samo to eksplozivno punjenje, nemaju granate da bi odlazili. I dok nisu došli to njihovo obezbeđenje da nam kažu da je spremno, on nije silazio sa voza. I tako nekim oduševljenjem smo čekali to. Poslije u Batajnici sam čekao Jasera Arafata više puta, u Batajnici sam čekao ostale predsjednike. Tako to, jako odgovoran posao. Šta je bila tvoja dužnost? Moja dužnost je bila, komandir sam bio baterije, zamjenik komandira baterije, komandir baterije i bio sam komandir te komandir za salve. I palio i na 29. novembar u Kalemegdanu sam pucao i salve. Znači, to je počasni potun. I za strane državnike i za Dan Republike. Dan Republike, to je bilo dogovorom tada predsjednika predsjedništva, postao ranije su se menjali na svake godine. Tebe Salin Đuranović i tako dalje, svake republike bio pojedan i tako ja... Dosta odgovoran posao, znači, treba to tovariti u minutu, u sekundama, putevi su bile po nekoliko desetina kilometara, 50, 60, to treba ići sve tovariti, stovarati. Nije smjelo ništa da otkaže. Normalno to, mi vojnici, profesionalci to obavljamo onako kako treba. Protokol državni je predviđao da se počasni potuni ispaljuju prilikom posete istaknutih stranih državnika. Da. Koliko potuna? 21 platun iz 15 artiljerskih oruđa. Oko 252 granate za 2 minute 20 sekundi. To je svakih 7 sekundi po jedna platun se ispaljava. I to je sve to mehanički, ali toliko su uvežbane kao da je to automatski. I to ljudi ne mogu da veruju da je to, dok ljudi nisu vidjeli da je na Kalemegdanu. A odakle ste vi ispaljivali te platune? Sa Kalemegdana? Da, iz Kalemegdana prema Savi. Dakle, onaj dugi red, ovako nisim, tu postavljamo mi 21 top puta 24 platuna tada predsjedništvo i to ide sve rafalno. Prilikom posete stranih državnika, koje posete se najviše sećaš ovako po neke anegdote ako imaš? Pa ima puno tih anegdota. E, ajde te anegdote. Ovi predsjednici koji su dolazili iz afričkih zemalja, oni retko kad su bili tačni, jer... Mene komandant je brigade uvek pozivao i kaže, Bičirije, dolazi predsjednik Kenije. I sad, kada dolazite, i ja sad jednu nedelju dana pre, ja počinjem to da uvežbavam sa vojskom. Imao obuku pre podne, pa za 3-4 sata dnevno mi uvežbavamo. I dešavalo se više puta, očekujemo da dođe u 1 popodne ili 13 sati popodne, on dođe u 6. Jedan put smo oko 13 sati čekali Muammar al-Gaddafija, smo čekali na minus 20 i nešto temperaturi, smo čekali na aerodromu u Batajnici, gdje je on bio tada ranjavan, valjda, i išao nekoliko mjesta, menjao avionom, mi smo ga čekali tu toliko, ali nismo osjećali to jer smo imali dužnost da završimo. Ko rekao sam vam, ko najveće obezbeđenje imao predsjednik Severne Koreje, Kim Il-sung, on je, to samo čovjek možda poželi tako obezbeđenje, oni su... Taj komunistički režim je jako strog. Pored svih našeg obezbeđenja koje smo imali i vojska i policija, dok njihovo obezbeđenje je rekao da je spremno, on nije silazio iz voza. I dok njihov predsjednik stane na našu zemlju, i onda se ti plotuni ispaljaju. Kako se ponašao Gaddafi? Pa jako, za mene jako čudno, ne znam. Šta radi? Mi smo bili sa strane, sedeli smo u počasnoj paljbi, već i to predsjednik tamo kako se odvijali, mi to nismo gledali.
A ovako, šta si ti mogao da vidiš? Nekako, valjda, svi oni koji su dolazi u Jugoslaviji bili su jako liberalni. Smatram da je tada drug Tito vodio jednu miroljubivu politiku i svi su oni, kad su dolazili u Jugoslaviji, osjećali su se kao kod svoje zemlje. Kao, na primjer, zapadnjaci, oni su malo stroži u tim kriterijumima, imaju puno ljudi koji navode na to i uče. Sa Jaser Arafatom sam se susrećivao sam u vojnom, ovdje u Batajnici sam se sreo, više puta on je dolazio i da nisu znali ovi narod, nije znao, samo predsjednici znali, čekao sam ga u vojnom aerodromu, dolaze i pozdravlja se s nama, sa nekom puca libijskom ovom agencijom, neki put je dolazio sa alžirskom kompanijom, neki put sa Saudijskom Arabijom. Tako da dolazio sa putnim avionima i odlazio, niko nije znao, samo mi vojnice su. A je bio tu još nekih anegdota? Najviše anegdota je bilo tu sa vojnicima, jer mi svake godine, dešavalo se svakih 6 mjeseci smo imali to, menjali smo vojsku, uvijek je trebala ta borbena gotovost da bude na nivou, onda neki put neki su se plašili, neki mi je bio velika čast, neki su prihvatili mnogo seriozno, neki malo manje seriozan, tako malo te vojničke šale. Kakve su šale bile na račun stranih državnika? Većinom sa predsjednicima sa zapada, oni su, imaju neki svoj protokol, kažemo, oni od dolaska do odlaska imaju sve. A kod ovih, rekao sam vam, tih severnog dela ovega Afrike, oni malo su liberalni. Sjećam se baš kada je dolazio neki Harley Benjedi, ako stari čovjek, belom kosom, imao je puno, mislim, nekih devojaka za tih trbušnih plesova. Dolazili su te... To je predsjednik Alžira bio. Alžira. One imaju taj protokol. Šta, on je u protokolu imao? Da, imaju taj... Trbušne igračice. Mislim da vidio sam kako su dolazili Mercedes i one išli po dvoje, troje, četvoro tih devojaka i... Pa i Gaddafi imao žene u obezbeđenju. Da, imaju on lično obezbeđenje, ove su vada drugo vrsto obezbeđenja. Pa dobro, te ohraniteljke su bile. Te ohraniteljke, da. One su većinom, kažem, ovi... Veoma teško tim ljudima ući u neku... Jer vrlo malo smo mi u to doba znali za njih. Jednostavno znali ovako sve površno. Jer puno je bilo tih iz Libije, puno je bilo tih akademaca koji su se školovali kod nas, po većinom tih pilota. I susreo sam se s njima i u Rajlovcu, i u Sarajevu, i u Splitu, i u Zadru, i u Beogradu. Naša vojna akademija je bila centar za obuku vojske nesvrstanih zemalja. Tačno. I ti si sretao te različite nacije, različite... I su mnogi od tih studenta postali generali, predsjednici... Da, da, većinom. Te odskočna daska im je bila ta vojna akademija naša. Sjećam se nekih anegdota sa ovim iz Južne Rodezije, iz Zimbabveja. Dolazili su ljudi iz ratišta, ovdje su se školovali. Imali smo jednog druga, zvao se nekad, ko danas se zove Buvo Sandokano. Jako prijatan. Tako, na početku naši, baš to je veliko zlo, njih su odneli prvo u srednju vojnu dole. Pa deca je učili sve riječi u pogrešnom smislu, tako da... Šta, učili ste toga srpski? Da, srpski, ali pogrešne riječi. Hlebu se ne kaže hleb, nego se kaže nešto drugo. I one idu dole u kantini i kažu toj kantinjerki nešto, ona se čudi, šta ti je čoveče? Šta kažeš? Šta ste ga učili? Pa učili su sve nešto. Navodili ste ga na zlo. Da, tako na zlo, ali već posle 6 mjeseci nije bilo šale. Znali su srpski, fantastično su savladali. Nije se moglo. A vi ste ga govorili da se hleb kaže neka psovka. Da se obruka u kantini. Da, u kantini. Tako da, većinom deca iz srednje vojne, znači oni su deca s njim se, deca 5-16 godina, onak oni jako brzo uče jezike. Ti crnci strašno brzo uče jezik. Pa posle 6 mjeseci sreli smo se u Zadru, u centru za artileriju. I kad sam ga sreo, perfektno govorio srpski, što me sve se iznenadio. Možda ja za godinu i po dana nisam mogao da govorim tako tečno srpski, ko što je on učio za 6 mjeseci. I strašno, strašno učio dobro jezik. Kakvi su bili međunacionalni odnosi u JNA 80. godine? Pa bilo je... Mi nismo se delali, stvarno bilo je bratstvo i jedinstvo. Stvarno je bilo na velikom nivou. Ja ako sam živao preko 20 godina u Beogradu, ja nikad se nisam osjećao manjem Beograđanim nego neko je rođen.
nije se osjetilo ko je dakle je, ko šta radi, ko kako se zove, ko kojeg je nacionalnosti i veroispovesti, sve bili smo jedan za sve, svi za jednoga. Jesi imao neku neprijatnost što si Albanac u Beogradu? Nikada nisam imao. Čak imao sam i puno tih, ko mlad čovjek, imao sam devojaka iz Kragujevca, koji su bili iz Beograda. Mislim, nikada nisu one postavili pitanje zašto sam Albanac ili ja, zašto ona nije Albanka ili tako dalje. Gledao sam samo moj najveći drug u životu i prijatelj Savo Bojović me učio da volim sve što je ljudsko. Jer ipak je najveća vrednost čovjeka biti čovjek. A djevojke, kad kažeš da si Albanac, da se zoveš Agim, nisu... Ne, nikada nisu. Bežale glavom ne, bez ovo. Ne, nikada, nikada. No, baš, tako da većinom, pogotovo ti 80 godine, 81. bilo je malo i... Većina njih možda i nisu znali da sam je Albanac, pošto se nosim uniformu, pod uniformom smo bili svi jednaki. Onda... Ti si bio za njih oficir JNA. Da, oficir JNA. I onda u razgovoru neki mi kažu, znaš, ne znam, jako su oni loši, znaš, kažem, pa kako ja izgledam, kako sam ja čovjek, pa ti si Agime divan, pa ja sam je možda jedan od njih, a vidiš da nije to tako kako se ljudi ispoljavaju. Ali izbile su demonstracije 81. u Prištini da. I tad je prvi put... bilo neko nepoverenje prema Albancima. Da, kako si ti doživao te demonstracije? To nikada nisam doživao. Baš tada smo bili i članovi Saveza komunista, jednopartijski sistem je bio, čak bio sam u komitetu gdje smo raspravljali o bezbednosti, o puno. Nikada nisam se osjećao malo manje važnim ili uvaženim da zato što sam Albanac, pa ne mi tu mjesto. Znači, delili smo i dobro i zlo. Kako si ti gledao na te demonstracije 81. godine? Jako čutljivo. Nisi htio da se izjasnio. Znate kako, da daš sud o nečemu, treba jako da budeš upoznat. Mi znali smo ono što su nam neka put govorili, mada i dan danas tačno se ne zna šta se uspore desilo. Nešto se dole tražilo. Ljudi su studenti koja je jedna i najnaprednija omladina. Tada su nešto tražili. Možda nisu znali ni kako, nisu znali ni protiv koga, nisu znali ni šta, nisu znali ni s kim. Ranije se u jednom partijskom sistemu nije se moglo toliko govoriti. Albanci 81. godine su zapravo bunili protiv lokalnih veomoža koje su se ponašale u Prištini kao turske paše. A to je predstavljeno tada da su se oni bunili protiv Srba. Oni su bunili protiv lokalne vlasti zapravo. Upravo to. Pa mi smo bili malo manje upoznati jer ja nisam sa Kosova, sam iz Makedonije i puno toga. Ja sam tako od 71. druge godine sam bio u Beogradu. I nismo znali šta se dole dešava. Znači, ne ja, nego 80% nas nije se znalo. Kako su nam plasirali u tim javnim mijenjima i preko televizije, to ljudi su tako prihvatili, zdravo zagotovali. Niko nije znao tačno i dan danas se ne zna. Uvijek one bili su neki put ti u komitetu glavni ljudi, za godinu dana su bili pritvoreni. Niti se znalo ko ni zašto ni i dan danas. Znači, uvijek onaj koji na vlasti ima tu moć. Prva sumnja na tebe pala je 85. godine prikom jedne eksplozije. O čemu se tu radi? Te 85. godine počeli su da se primaju u vojsci starješine koji su bili završili školu resernih oficira. Oni su bili vojnici, posle 6 mjeseci postali su potporučnici, ali jako skromnog znanja. I kad su počeli da dolaze u trupe, niko nije, na primjer, ako bio komandir jednog oruđa tamo, nije išao da radi isto, nego radio sasvim drugo. Jedan u toj jedinici gdje sam radio, ja sam imao tu sreću na nesreći da dobijem jednog starješinu tamo iz Leskovca, koji je dolazi kod mene, bio moj zamjenik. Ja sam bio komandir baterije, bio zamjenik. On je umeo da razlikuje školsku i bojevu minu. I mi smo bili svi starješine oko... Preko 150 bili smo u vojničkom klubu i razgovarali smo nekom, imali smo neku veliku vežbu i to razmenjivali smo mišljenje kao šta tako oko tehnike, oko svega. I ja čujem
da se negde u kasarni tamo negde izbilo neke eksplozije, a nije se znalo čije je jedinica bila. Kad su mi rekli, ja odmah sam shvatio film u tom vremenu, jer mi ko komandiri baterije smo imali prvi čas o političku nastavu, drugi čas opšte vojne propise, a ostale jedinice vodili komandiri vodova. I kad sam otišao na licu mesta, video sam da bile su ono dva vojnika ranjena, jedan je malo lakše od grebotina, jedan malo više, tu desnu nogu imao je normalno tih šrapnela. Ja niti sam podigao sredstva, niti sam izvodio nastavu, niti sam bio prisutan, ali prvo slovo mog imena. Znači oni su rešili da bude Albanac kriv, a ne Srbi. Dežurni krivac sam bio ja. I dobro, došli tu neke oficiri bezbednosti, nisu mnogo ispitivali, normalno jako komandir te baterije. Komandna odgovornost. Komandna odgovornost. To je isto kao kad ja imam jednog sina i on u Zagrebu vrši, ima sobraćaj koji ja, mene me pritvari u Skoplju, ja nemam veze šta se s njim desilo. I tako, bio sam par dana na ispitivanju. Jesi bio tada, u zatvoru? Jesam. Bio sam jedno 20-ak dana, malo na ispitivanje to. I ja nisam imao ko da se obratim i obratim se doktoru Bojoviću. I kažem, dragi moj ljudska, desilo se jedno zlo. Ja mu kaže, a ja ću to preduzmem. I on otišao, razgovarali ga, pitali, čoveče, jesi li svestan šta govoriš da... Braniš Albance. Čoveče, braniš. Ja svu moju čast i život i sve dam da moj ljudska nije to. I za 20 dana, kad se sve to iskristalizovalo, vidio da ja nemam pojma s tim. I normalno se vratim ja svoj jedinici, svojim prijateljima u toj kasarni. I u toj kasarni sam i završio taj vojničku moju karijeru, gde sam radio oko 9,5 godina. Gdje te je zatekao rat 91. 91. godine naša brigada, tada već Jugoslavija u velikom raspadu, ja sam bio radio kao oficir u Požarevcu i svi su mi krenuli prema Sremskom frontu. I većina ti ljudi koji su, jer tada se nije znalo, većinom smo se bojali da nema neka strana invazija. Ali da će da bude te vrste rata ko što je bilo, ni mi možda tada nisu bili svesni. Većina nas je rešena. Odlaskom nas do jedno mesto blizu Šida, Adaševci, posle u Šidu i počeli su tamo da... To su borbe na Vukovaru. Da, posle od Šida do sela Jankovci. U Jankovcima smo mi tamo boravili x vremena. Posle dobili smo nađe da se povučemo nazad. Ja nisam hteo da napuštim moje drugove. S njima sam krenuo ratištu, s njima sam se i vratio s ratišta. Sad, ono što je država od nas zahtevala kao starešina, mi smo jako časno i svesno i savjesno kao starešine izvršili. A mi vojnici nismo političari. Kod njih može bude crno na belo i belo na crno, ali kod nas nema toga. Jer mi većinom izvršavamo naređenje koje nam pretpostavljeni daju. Vreme opsade Vukovara, jedna je bila isto multietnička. Bilo je tu Albanaca, bilo je Srba, bilo je Bošnjaka, bilo je Makedonaca, je bilo i Hrvata. Bilo je. Sećam se jednoga druga u toj jedinici gde smo mi radili, bio neki Novak Dražen. Nikad neću zaboravim, on bio Hrvat, bio u JNA i on je u selu Oroli koji je poginuo 1991. godine. Oženio se bio Srpkinjom, bili smo na svadbi. On je poginuo, nagazili su pincgajerom na minu. Bilo je 3 vojnika, 2 su poginule, jedan je bio ranjen i među njima je i poručnik Novak Dražen. Jedan dobar oficir. Bio Hrvat, bio na jugoslovenskoj strani. Mi tada, rekao sam vam na početku, nismo gledali ko šta je. Svi smo bili jedno, JNA. Imali smo, nosili smo istu uniformu, isto petokrake, isto opremu, isto oružje, isto cilj smo imali, istu školu smo završili. A da će sve to kasnije da se izopače možda, ili da bude malo drugačije, mi to nismo znali. Da li ste vi u tom trenutku mislili da branite Jugoslaviju? Da. Sa tom namerom sam i otišao.
sa tom namerom sam otišao od brani Jugoslavije, a ne da učestvujemo za nekom bratoubilačkom ratu. Jer sve što smo učili u akademiji, te strategije, te vojne, sve te... Šta ste vi učili tamo? Da branite zemlju, a ne da ratujete međusobno? Nažalost, nikad to nismo učili. A niste se obučili za bratoubilački rat? A u stvari desilo nam se to zlo da mi smo išli jedan protiv drugog. Ja sam to neko dvije godine sam bio u Hrvatskoj, u Zadru sam bio 79. i 80. godine, akademiju sam završio u Zadru. I jako su me dobro tamo ti ljudi primili. To je artiljerijska vojna akademija. Da, vojna akademija artiljerijska. I RVPVO i artiljerija zemaljska je bila u Zadru. I jako smo imali divno uspomene tamo. Baš 4. maja, kad je umro drug Tito, mene je zatekao njegova smrt. Bio sam u Benkovcima, dolazeći iz kuće. Bili smo na odmoru za 1. maj. I normalno, to je bilo koliko je ljudi plakalo u Beogradu, toliko je plakalo svugde. I moji ljudi, tada je euforija bila Jugoslavije jedna i mi smo davali to počasnu paljbu danima, na velikim temperaturama, sa šlemom, sa rukavicama, po 6-7 sati, 8 smo bili u stavu mirno i nikad nismo osjećali ni žeđ, ni glad, ni da se odužimo tom velikom čoveku. A jeste ispaljivali počasne potune na Titovoj sahrani? Pa, tada sam bio u akademiji, bio sam akademac tada. A akademac? 80. godine bio sam akademac. U Zadru? U Zadru. Tako da nisi učestvovao u to? Da, u maju mjesecu, a ja sam se u 7. mjesecu napredovao u Općini potporučnika. U Zadru je Vojnu akademiju učio i Agim Čeku. Niti sam ga ni znao ranije, niti ga sad znam. Čuo sam za njega, ali ga video nisam, niti sam nikad imao s njim. Je li neko iz OVK s tobom učio Vojnu akademiju? Ne. Bilo je iz Kosova u Vojnoj akademiji, ali među tim OVK-cima ne. Niko nije. Niko nije. A ovi što su se razbežali po raznim zaraćenim vojskama u bratoubilačkom ratu, Hrvati, muslimani, jesi neko poznavao, jesi nekim družio što je postao komandant na drugoj strani? Nažalost ne. Nažalost ne. Jedino bili smo tamo neki starešine iz Makedonije koji su bili sa mnom na ratištu, oni postoje u makedonskoj vojsci su postali generali, jedan je bio načelnik generalštaba, bio je taj... Dimov. General Dimov je mi bio i cimer u Zadru, i imam i Galazovski Kiro, i Dimčov Stojan, i ovaj Stojanovski, on je bio načelnik generalštaba, on je nešto generacija pre nas, ali isto na istoj vojsci smo bili i ona. Dolaskom iz Makedonije, oni su nastavili u ARM, Armijina Republika Makedonija, ja više nisam hteo da... U osvajanju Vukovara učestvovala prva armija, general Spirkovski je bio. Spirkovski je bio komandant, jeste sad vreme kom bio komandant divizije, kasnije komandant prve armije. To bio 80. neke godine, zamenjivo Petra Gračanina. Ali u tim delima to, pravo da vam kažem, tada nije se ni znao. To je Žika Panić bio valjda komandant prve armije. Mi smo bili, naša brigada, 3. krajiška brigada iz Požarevca, mi smo bili u sklopu te prve armije. I tako da tu je bilo i Kragujevca, i nas, i Beograda, i Kraljeva, i svega, i svačega. Šta su vam rekli pretposlednjiku? Kud idete, na Vukovar ili idete na Zagreb? Idemo da branimo otačbine, da branimo Jugoslaviju od svih tih, ali da će da bude ta vrsta rata, ja bar govorim ovako, govorim osobno, nikad nisam znao. Jednostavno išlo da branim Jugoslaviju, da ne dolazi do... Jer većinom vojska kada je izlazila, da je stvara neki tampon zona pomeću tih zaraćenih strana, pomeću Srba ili Hrvata ili Bošnjaka i tako dalje. Šta ste vi mislili, da ste vi plavi šlemovi, mirovnjaci ili ste učestnici u bratoubilačkom? Do 90. godine bili smo mirovnjaci. Jer gde god je išla JNA, to je bilo odličije svega i svačega. Znači, ljudskosti, bilo je snage, bilo je poštenja. Znači, ljudi su voleli, naš narod voli vojnike. Voli vojnike. Znači, svaka republika je volela vojnike. I to jedan put taj vojnik kasnije je bio to što je bio. Ali oni apsolutno nisu krivi, ja kažem, većinom... Šta ste vi međusobno razgovarali? Jeste vidjeli u šta se taj rat pretvara?
6 meseci opsada Vukovara, vidite, razaranje Vukovara, baš je artiljerija to ga pretvorila u grad kostura. Kako to izgleda? Šta ste vi međusobno? Možeš ovako iz dana u dan, svi sedite u rolu, šta pričate? Pa šta god da smo mi tada pričali, niko nije imao uši da nas čuje. Jer mi najbolje smo znali ko smo bili tamo. Mi smo to najbolje znali. Većinom ljudi su komandovali možda iz Beograda, a mi vojnici smo tamo bili da izvršimo. Ja tamo nije se mnogo govorilo, znate šta. Tamo ako ne izvršava naređenje si izdajnik i onda s izdajnicama se sasvim drugojačije uhođeš. Pogotovo mi koji nismo bili srpske nacionalnosti. A jesi bio pod sumnjom zato što si Albanac? Pa nikada. Ja jedini sam u toj mojoj brigadi, jedini ja sam bio Albanac. Znači jedini je i bila tu puno i šala i tako dalje. A to da čujem. Kad smo išli neki grad, neko selo da osvajamo, onda dolazili su vojnici. Mi većinom smo imali rezerviste, nismo imali tu redovnu vojsku. I onda mjesecima su se menjali, onda dolazili su neki direktori tamo iz Petrovca na Mlavi. I normalno, oni se boje da idu. I sad i vodi Albanac na Vukovar. Da, znaš, i sad govorit ću jednu stvar. I kad idemo na opsadu, ja pustim tamo, imali smo one Lade Nivi, ja pustim malo muziku. I on kaže, čoveče, ja ne znam kakav ste vi čovek, idete s muzikom na ratište. I onda kad idemo negde neku akciju, oni svi pozadi, ja idem prvo. Koji ste vi Srbi kad vas Albanac vam brani državu? Tako da se malo stvorimo neku šalu. I bilo je, imao sam jako dobre vojnike iz Smedereva. Sećam se jednog malog Pavića, zvali smo ga Rambo, divan čovek. Sa mnom ostao svo vreme na ratištu, dok god sam bio ja. I tako, okolini Požarevca, Smedereva, Petrovca na Mlavi, te su bili vojnici i rezervisti. I onda, na početku, naš koji nam je starješina, naš Albanac. Ali posle je normalno, posle iz vremena. Nisu pravili pitanje što ih vodi Albanac? Ne, ne. A je bilo neki šala tu? Šala bilo je svega i svačega sad, možda i jeste malo za javnost i nije. Ne, sve je za javnost sad posle. Ne, rekao sam vam to, znaš, malo sam se ja šalio, znaš, da razbijem tu monotoniju. I šta kažeš ti? Znaš, ako pa, znaš, kad ideš, kad imam jako Albanac, zašto vi ne bi išli sa mnom, tako? A posle, dok ne probio tu tremu, znaš, ili taj strah, posle sve je normalno. A što oni tebe zavitravaju što si Albanac? Pa normalno, znači u vojsi uvek ima, znaš, kako mi smo ipak bili. Mi smo bili drugovi, sada se vojnici zovu gospoda. Mi smo tada bili drugovi sa gospodskom platom. Sad smo sa gospoda sa malo manjom platom. Sa proletarskom platom. Neka smo bili, tako da, stvarno smo bili drugovi. Bilo je šale, bilo je smeha, bilo je... Veoma teško da odvojiš, jer svaka situacija, svaki dan, svaki trenutak, uvek je bilo nešto novo, razumete? Tako da, najviše, ja bar ko čovek sam strahovao, da čuvam tu vojsku. Hvala Bogu, nisam imao poginulih ni jednog vojnika. Imao sam dvoje ranjenih. Znači ti si one koje si poveo na front na Vukovar, ti si ih sve i vratio. Da, i tehniku su tu. Čak smo išli i vamo kad smo se vratili, tovarili smo tamo u selo Manđelos, mislim da je bio. Tovarili smo u vozove i vratili smo nazad. Hvala Bogu, toga nije bilo. Ja dosta sam držao tu disciplinu. Oni su me slušali, jer malo sam bio stručni od njih, tako da hteli su i ne hteli, imali su neko poverenje u mene, ja u njih. I tako, desilo se sve super. I dan danas se družimo, čujemo se. A u tvojoj jedinici, znači, bilo je dosta rezervista, je bilo dobro voljaca? Svi su bili, ne dosta, svi. Svi rezervisti su. A su bili četnici ili su bili... Ne, nisam. Ja u mojoj jedinici govorim, nije bilo četnika, nije bilo ni sa kokardama, nije bilo sa kosom. Nije bilo jedino JNA. Znači petokraka? Da, petokraka se nosila. Kasnije su bile vojske Jugoslavije. Te oznake smo imali, nismo imali nikakve. U drugim jedinicama viđao sam ih. Bilo i kokardi, dobrovoljaca. Ja u mojoj jedinici ne. U našoj jedinici, govorim, za treću krajišku nije. Jesi video te četnike, Arkanovce? Većinom, ako u prolaze, nismo ni Arkanovce viđao, ni ovako... Jer većinom smo se opredelili u tu našu jedinicu. Vodio sam najviše brigu o njima. Tad je bila velika kampanja u Beogradu protiv JNA,
govorilo se treba stvoriti srpsku vojsku, dosta je bilo JNA, kreni, stani, to je upropastilo i opsadu Vukovara i odbranu zemlje, jer se nije znao šta zapravo JNA radi. Napade na JNA su bili isti u Beogradu i u Zagrebu i u Sarajevu. Ja sam suviše mali bio tada. Ne, baš iz tvoje vizure. Iz mog ugla gledišta, ja kažem, ja nikada JNA i dan danas nikad nisam osuđivao, niću da je osudim. Jer mi smo vojnici bili profesionalci. Mene glavna riječ je bio mene mog pretpostavljenog komandanta, u kome sam imao, kažemo, neizmernu podršku. Ko ti je bio komandant, neposredno? Po u našoj bio jedan, kasnije se, jer mi smo aktivirali jednu jedinicu, ratnu rezervu, rat era, iz era smo ga povukli, i on je bio kasnije neki Mišić. Bio divan čovjek, jako stručan. I ja nisam mnogo razmišljao, kako god me pozivao, većini treba to, mi smo uzimali to jako, jako savjesno, stručno. Izvršavali smo naređenje, normalno uveče, posle toga izveštavali šta se desilo. Šta bi ukojom? Pa trči, kažem, gde da trčim, ja kažem njemu. A on kaže, prelazi ulicu, mi prešli ulicu, kad ono, granata, ej. Samo čuješ, ja sam čuo samo pištanje, momena, ja sam samo njemu rekao, lezi. Ja, kad to počelo da pišti, sad sa svih strana sevaju. Metica, čuvaj me Bože, ja kažem, šta je ovo? Ja sam vidio dečka jednog aktivnog, on je bio pogođen. On meni pokazuje, dođem ja njemu. I ja krenuo, znaš, ovo je meni, dećeš, kaže, pa snajper te, kaže, uvatio čekat. I šta ću, i on ovako polako puze, a već ja vidim da on počeo da bledi. Gotov je. A ne vidim nigde krv. A ja, veruj mi, plačem kao malo dete. Ja kažem, Bože, ja kažem mojim, pa gde smo mi ovo došli, brate? Šta je ovo? Ovo je strašno. A veruj mi, gladan, žedan. Kažem ja ovime drugaru, brate, ovo je prodavnica. Da, Srbin ko Srbin. Vidim ja keks frondi iz Denka sir i uzmem dva piva. I kao da me Bog povuku, ako kaže, pređi u ulicu. Kad samo čuješ pištanje. Ja sam njemu rekao, stagni se. Svi izginuli ispred prodavnice. I ja kažem njemu, daj otvare ovaj keks frondi. Ja Zdenku sir, ja nisam mogu da otvorim, sa folijom sam jeo. Ono pivo sam zubima, popijemo mi. Kad ja vidim, izlazi jedan ustaša. On je seo u kola i ovaj sa tenkom palio. Glavu s ramena moje skinu. Otvaram auto, izvlačim njega, vidim nema glavu s ramena. I razmišljam u tom momentu, da sednem u auto, da pobegnem, ali sam vidio šahovnicu. Sam vidio šahovnicu, ovaj meni druga kaže, gde ćeš da sedneš u kola, kaže, ubit će te naši. Ali dok ste davali komandu da se ispaljuju rakete, na Vukovar, da se ruši Vukovar. Vukovar su rušile druge jedinice, toliko da većinom bilo te avijacije, bilo je, jer svaka jedinica napređuje do određenog mesta, posle ona se povuče, dođe druga jedinica ga smenjuje. Znači, te zamene koje su se odnosile. Jeste vi iz Adaševaca, iz tih mesta gde ste bili ukopani kao artiljerija, jeste vi gađali Vukovar? Šta ste gađali? To je daleko, to mi smo mi gađali to. To je daleko. Većinom čuo iz nekih priča mojih nekih drugova koje smo se sreli kasnije, ispostavilo se da to gađalo je avijacija, gađale su i druge jedinice gde su bili malo bliže. Mi smo bili u drugom delu fronta. Mi smo bili tu, tom, rekao sam, od Šida do Jankovaca mi smo išli i onda selo Mirkovci, a od drugog dela su napadali. Tu je bilo selo Cerić, bilo je zauzeto jedno selo tamo Nušta, tu nismo ušli.
Samo da tu te deo i vraćali smo se nazad. Bilo je to jedinica gde je bilo i... U kom selu ste vi bili? Srpskom ili hrvatskom? Pa, znate kako, tada gde smo mi bili u tom delu nije bilo tih... Jer svako drugo selo, naprimjer, govorili su da je Tovarnik hrvatsko selo, Orolike je srpsko, već je naselenije bilo. Mi kad smo bili, većina bilo srpskog stanovništva. Bilo je to Hrvata koji su išli normalno, koji nisu učestvovali nekim, tako da oni su imali, i hranu smo im davali i bili sa nama tu i nismo imali nikakvih problema sa njima. Nisu ništa? Ne, ne, nisu, ni, apsolutno nisu. Ostali su i bilo puno tih žena. A zašto je Vukovar sravnjen sa zemljom? Zašto niste obišli Vukovar i krenuli na Zagreb, na Ljubljanu, na državnu granicu? Ja više puta sam se pitao zašto, ali nikad odgovora našao nisam. Kažem, ja sam bio suviše mali... Ne, baš me interesuje i svoje vizure. Pa ja sam se pitao više puta zašto. Ja sam se pitao više puta zašto. Jer drugi su odlučivali. Vi ste stali i onda počeli da gađate Vukovar. Ja govorim ne... Nismo se razumeli. U delu gde smo mi išli sa tim našim jedinicama, Vukovar je jako daleko odatle. A dobro, zašto niste produžili dalje? Rekao sam, ja ne mogu da idem dok mi neko ne kaže idi. Znači, oni su vama rekli, ukopajte se tu i... Da, mi smo, pogotovo artiljerija bude ukopana. Znači, artiljerija bude ukopana. Ja sam bio sa drugom nekom jedinicom, samohotkama sam bio 90 mm. Oni su malo starije kova. I oni nisu učestvovali nekim borbenim... Jeste otvarali vatru? Ne, iz tih samohotke ne. Oni su većinom, ofanzivne jedinice su bili tenkovi, artiljerija, mi smo išli samohotkom, oni su većinom defanzivno oruđe. Ako bi neko napao... Da, napao mi da se štitimo, znači konkretno samohotke tu ulogu su imali. A tenkovi je napadno oruđe, oni su imali tada i T-55 i... T-72, M-84 i tako. Ali bilo je bombardovanje iz aviona i na teritoriji Srbije tada? Deo gde smo mi bili, toga nije bilo. Mi gde smo bili, toga nije bilo. Već to bilo pod kontrolom JNA. Znači, neke jedinice su to već osvajali, posle mi smo išli, da ne kažemo, na gotovo. Išli smo do toga, pa smo podržavali, pa mi se povukli ide druga jedinica. Dok ste vi bili u opsadi Vukovara? Pa dok je nije bio pao Vukovar. Kada je Vukovar pao, posle sve se to izmenilo. Jeste vi bili u onoj koloni koja je na Novom Beogradu dočekana cveća? Kad smo išli, da. Kako to bio? Pa šta ja znam, ljudi, većinom kad smo išli, bilo je kolona. Mi smo izašli negde popodne, bilo je negde 20. početkom 9. meseca bilo. Jako toplo bilo vreme. I... Mi krenuli smo prema Beogradu, sve to kolona tenkova, mi sa samohotkama. I onda ljudi su izlazili na mostu, pozdravljali, davali sokove, hranu, jedno drugo, mada mi smo već to imali puno. I pozdravljali... A bacali su i cveće? Da, i cveće puno, normalno. Puno ljudi bilo koji su i učestvovali u civilu, sede s nama tamo, kasnije ga mi mobilizujemo, dajemo odelo. Bilo je Beograđana puno takih. Dočekani ste kao oslobodioci Vukovara. Da, bilo je to. JNA nije nikada nije činio nikakvih zlodela. Možda, šta znam, većinom ljudi koji su malo manje bili vojnizinarni, tako da kažem. Jer vojnici smo imali mi sasvim nešto drugo. Kad ste se vratili sa Vukovara, oficiri, vojnici, drugih nacionalnosti, počeli su da napuštaju JNA. Pa, među njima sam bio i ja. Ja sam tada podneo molbu da napustim vojsko JNA. Normalno, tada ljudi nisu prihvaćali. Zašto ideš već? A bio si jedini Albanac? Jedini Albanac u toj kasani gde sam je radio, ja sam bio. I u Kragujevcu sam bio jedini. I u Beogradu sam bio tamo jedini. Jednostavno, uvati me neka vrsta razočarenja da... Znaš, jer možda se nisam ni školovao tako vrsta rata da budem i... Nisi bio obrazovan za bratoubilački rat? Šta znam, meni je to izuzetno pogodilo me to što sve tako moralo da bude. I normalno, posle par meseci oni su mi to meni odobrili. I ja sam se vratio posle svoj rodnom gradu, Tetovu. I dan danas tamo živim.
Dokle si ti bio JNA? Do 93. Do početkom 93. Je bilo sumnje? Nikada nije bilo sumnje. Jer oni normalno da su sumnjali, možda ne bi mi dali tamo da budem tamo gde sam i bio. Znači, do 93. si ti komandant Albanac u Srpskoj jedini? Komandir Albanac, da. Ja sam... A je bio još neki vojnika osim Srba? Pa bilo je tamo početkom, bilo je, vojnici su bili svi krajeve naše lijepe tadašnje domovine, svi krajeve je bilo. Jer tada bilo JNA, rekao, kažem vam, nije se znalo ko je šta. Mi smo pod uniformom bili svi isti. Zato kažem, citirat ću opet moga dragog prijatelja Savu Bojovića, koji nas je tada on lično savjetovao i hranio. Šta im je govorio? Da svaki je brat bio, ma koji on vjere bio, samo neke čovek. Uvek je voleo, molio nas je da volimo sve što je ljudsko, uvek molio da volimo ljude, da pomažemo jednim drugima, da se ne delimo ni po veri, ni po veroispovesti, ni po liku, ni po boji kože, samo da delimo ljude. Ja baš i dan danas to mi je ostalo od njega, da delim ljude na dobre i zle. Dobre ljude volim i hoću s njima da se družim, da delim sve što je ljudsko. Mada loše ljude nikad u životu nisam mrzeo loše. Nisam ja taj koji, ako neko Bog nekog stvori, da kažem da je on loš. Ali ako vidim da mu neki njegovi postupci nisu u redu, jednostavno ih izbjegavam. Ne želim da ulazim u polemiku, jer smatram da jedno formiranje ličnosti puno imaju domaće vaspitanje. Jesi imao ti pretnje Albanaca? Šta ćeš ti kao Albanac u srpskoj vojsci? Ne, nikad nisam imao. Nisam dan danas tako kada govorimo, jer ja sam bio jugoslovenski starješina, nisam bio srpski niti niči, ja sam bio jugoslovenski vojnik. Ja sam se u tom duhu i školovao. Kad je Jugoslavija propala, ti više nisi imao šta tu da tražiš. Pa to mi je bila možda i glavna preokupacija, jer vidite, i moja supruga, ja sam oženjen suprugom Bosankom. Tako, ja sam... Ona je muslimanka. Da, ona je muslimanka. Ja sam isto iz mešanog braka, moja majka je Turčinka. Otac mi je Albanac, moje djece su iz mešovitog braka, tako da imam čerkicu i sina. Čerka mi je rođena u Požarevcu, sin mi je rođen u Tetovo. I tako da nisam nikad gleda ko je šta je, samo ko je kakav je. Kada odlučuješ da napuštaš JNA 93. godine, jesi imao ideju kućaš? Boga mi nisam. To je jedna veoma velika promjena u mom životu. Išao sam u Tetovo, vratio sam se, nisam ni znao ni šta, ni kako, ni gde. Isto tako moja supruga. Makedonija već bila nezavisna država. Bila je tada već. Ja su oni nas zvali tamo negde 92. godine, početkom 92. zvali nas je tada Kiro Gligorov da mi odemo tamo svi starješine, ali ja nisam hteo da... U makedonsku vojsku. Da, makedonsku vojsku, ali ja nisam hteo da... Tvoji drugovi su i otički i postali načelnici generalštaba, generala. Dok to izbezumlje ne dođe i ne dođe sve onako kako što je. Šta si tad bio po činu? Sam bio tada bio kapetan prve klase. Tad sam polagao za majora na ratištu. I oni su se vratili u makedonsku armiju i brzo su počeli da napreduju. Rekao sam, od mojih ti tri drugova, četiri, imam da... tri generala koji smo bili jako fine. Zašto nisi postao general makedonske vojske? Pa nisam hteo da se uključim više u vojsku. Jednostavno, razočarao sam se u neke institucije. Pa ja imam jednog jako dobrog druga i prijatelja, akademika Savo Bojovića, kome sam sve što sam postigao možda u životu mogu njemu da zahvalim, jer bio sam njegov učenik, bio mi trener tolike godine. Sa njim se družim 41 godinu. Dolazio je više puta kod mene, bio sam ja više puta kod njega, jer ja kad idem kod njega, idem koliko svog oca. Tako imam topli dom tamo, jako me dobro prihvatao i jednom vremenu javlja mi se Sava Bojović. Kaže, Ljočka, ja se nalazim u Strugi. On normalno ko human čovek, imao bi mnogo što o njemu da kažem, no male su riječi za jednog velikog čovjeka ko što je Sava Bojović. Dobar roditelj, dobar deda, dobar stručnjak, dobar lekar i niz mnogih stvari. I ja sam otišao, uzeo sam još jedno dva moje druga, isto Albanca, i otišli smo u Strugi i uzmemo Savo Bojovića. Negde krenuli smo
iz... On išao tamo humano, pošto se bavi sa... lečite žene koji nemaju djecu, znači bavi se s humano, najhumanijim poslom u mom životu, da, da čini ljude srećnim, da imaju djecu. Jer, i odemo tamo, on je završio taj svoj deo posla i mi sednemo kola i dok smo dolazili preko Struge, preko Kičeva, onda idemo tamo na Šare, tamo je jako je hladno i tako mi govorimo, ja vozim, Sava do mene i ti dva moje druga, govorimo, šalimo se. Onda odemo tamo prema jednom restoranu, tamo svi Albanci. Na vrhu Šarplanine. Da, odemo tamo i sednemo, ja i Sava normalno. Na srpskom. Raspalimo po, naši, po našom, ljudi gledaju sve ok, normalno i tako da nije, nikada nije bilo. Dol Savo je boravio kod mene danima, tamo kod mene bio, jer upoznao mi je moje roditelje, oca, ne, majko i sestre i unučade. I oni su dolazili kod Save i ja sam više puta dolazio kod njega. Neki moji prijatelji koji nisu... A ovi Albanci nisu uopšte reagovali, ne, što vi razgovali? Ne, apsolutno nisu reagovali, ja nema šta da reaguju. Sava je moj, moj drug, moj prijatelj, moj brat, moj... Ali rat je tebe stigao i u Makedoniji, došlo je do... veliki demonstracija i rata u Tetovu, sukob Makedonaca i Albanaca. Praktično Makedonija je podeljena na dva dela, na albanski i na makedonski. Tebi su nudili da budeš komandant UČK u Tetovu. Kako je došlo do toga? Pa, 1991. godine, 2001. godine, oprostite, dobro, im bilo malo tih vojnih pomeranja u albanskom bloku tamo u Tetovu, gde bilo je nečeg nezadovoljstva pod rukovodstvom nekog tamo albanskog lidera. Kako se zvao? Taj zvao se Alija Meti, zove se Alija Meti, on danas je u vladi Republike Makedonije. I baš ti neka prepucavanja su bili oko, kod, ja, oko moje kuće, puno su, ja, imali jedan kazneno popravan dom preko puta moje kuće, njega su policajci izgoreli, gađali se tu, među sobnom se se puškarali. Ja, ko profesionalac, nisam hteo da učestvujem više u nijednoj... Ko je tebi dao ponudu da budeš komandant UČK? Pa, puno tih ljudi koji su već bili uključeni tu, ajde dođeš danas. Jer bilo je puno tih koji su se zvali komandantima, koji nisu imali nijedan dan škole. A već su komandovali, bili su komandanti brigade, tako dalje. A ti sa Vojnom akademijom, ja, mogo si da im povede? Tu i... Nisam hteo više da se uključim. S kojim argumentom si ti odbio? Rekao sam, neću više, nikada više taj bratoubilački rat neću da učestvuje u nijednom ratištu, neću više, nijednom vojnu više neću da učestvuje. Jer, znate kako, mi vojnici smo pioni nečijim rukama. Ako ne budeš ratovo kako treba, smatrat ćete da si izdajica. Ako ratuješ, posle smatrate ratnim zločincem. I kako god okreneš, ne valjaš. Uvijek vojska krije. Pa vojska je to. Tako da nisam... Kako je izgledao taj rat između Albanaca i... Pa šta je, da nije to dugo trajalo. Trajalo je par meseci, to trno tri mesece. Posle je imao jedan rankoven dogovor. Bili su, u Ohridu su se sastali sve političke partije. Da, i dogovorili se da se te jedinice razružaju. Svi su dobili amnestiju. I normalno posle taj, taj gospodin Alija Meti je formirao je političku partiju i pobedio na izborima. On došao na vlast i silom i politikom i tako dalje. I dan danas je u politici. Tako da... Na strani Makedonaca tad su ratovali i Legija i Crvene beretke. Jesi ti znao to? Ne, nisam. Većinom policajci. Tamo između RMO i policija je bila tu i drugo strano naoružane civile naoružani. Jako brzo su uspjeli da se naoružaju i... Je bio mrtvih? Pa bilo je normalno. Nažalost, više, malte ne, više bilo posle završetka rata nekoga se. Jer mi Balkanci, sama riječ Balkan potiče iz turske riječi, pošto turski je moj materni jezik. Na turskom bal je med, a kan je krv. To je zemlja krvi i meda. Yes. Tako je i Angelina Jolie snimila film u zemlji krvi i meda. Jeste, to je Balkan je to i... Mi volimo oružje, većinom narod u Balkanu, mi volimo oružje. I jako teško da se taj narod, ili uopšte narod da se razruši. I dan danas ima puno ima oružja, ali su zakoni malo to sprečili, jer
Znači, u Makedoniji je sad zakon o oružju jako strog i možeš... Znači, ne smeš da nosiš... Iako imaš dozvole, ne smeš oružje da nosiš sa sobom ili u kući ili u kolima. Ne smeš da se nosi. I to, valjda je stišalo to... tu volju naroda da malo manje da se bavi oružjem. Valjda ga ima puno, ali kontrolira se koliko toliko od ministarstva unutrašnjih poslova se kontrolira i mislim da je dobro. Čekaj, ti nisi pristala da budeš komandant OVK UČK u Makedoniji. Šta si počeo da radiš? Postao si prosvetni rad. Jeste. Kad sam došao tamo nekih 94. godine, posle godinu dana sam pravio neku kuću tamo i u jednoj srednjoj školi nije bilo profesora po odbrani. Jer tamo ima taj predmet, se izučava. Čekaj, još uvek u Makedoniji postoji predmet odbrana. Da. Sa... opštenarodna odbrana. Da, ali sad više ne zove se opštenarodna odbrana, zove se mir, tolerancija i zaštita, tako se zove predmet. Građansko vaspitanje. Da, ujedno, tako. U školi se učili kod neku defektologiju, ne znam kako, tako u fakultetima. I onda došao je direktor škole i kaže mi, da li biste hteli da budete ljubazni, dođete da držite čas? Jer nemamo kadar. Meni je to čudno, sad ja od vojnika pravo u profesora. I onda u početku par godina, godinu, dva dana probleme oko discipline, naviko na disciplinu. Deca ko deca vole malo, znaš, nije škola ko i vojska. Oni žele malo da priđu, a mi vojnici malo stroži u tim kriterijom. Čekaj, ti si bio najstrožiji profesor. Jeste, i danas me smatraju najstrožiji. Kako se zove škola? Naša škola, ja predavao sam par godina u gimnaziji Kiril Pičunović, a naša škola gde ja sad radim zove se Moša Pijade. Još uvek škola Moša Pijade u nezavisnoj Makedoniji. Nezavisnoj Makedoniji. Neka se zvala poljoprivredna škola, škola koja ima više tih, stručna škola koja ima više tih smerova, ima saobraćajan, ima tehnički, mašinski, veterinarski, zemljodelski, građevinski i tako dalje, tako dalje. Tako da ima puno tih deca i uče oni većinom. I naša škola je jedina možda škola koja nije promenila ime, ostala Moša Pijade. Ovo je prvi put poslednjih decenija da se Albanac u beogradskim medijima predstavlja kao normalan čovjek. Ovde nisam čuo ni jednu lepu reč o Albancima već 30 godina. Kad si posljednji put od nekog Albanca čuo nešto lepo o Srbima? Pa nijedan Albanac u suštini o Srbima ne kaže loše. Jer u kraju gde ja živim, sva ta sela, 80%, su se bavili i radili su u Srbiji. Kao fizički radnici, ko slastičari, ko burekđinice. Znači oni, većinom 90% Albanci govore srpski jezik. Znači oni su bili tu oko Beograda. Znači nije bilo, sve ste slastičarne u okolini bivšoj Jugoslaviji, sve su bili u okolini Tetovo. Tetovo Gostivar, tu su bili oni. Ponekom su, da. Da, ponekom. I oni, mnogi njih su osnivali brakove. Ja znam puno njih ima i brakove. Sa srpkinjama. Sa srpkinjama. I... dešavalo se i drugo, znači da neka Albanka mu da se za, imam jednog druga tamo baš u Požarevcu. I dešavalo se i to. Nikad nije bilo. Ima ljudi koji daje možda svoj sud ili mišljenje, ali nešto loše o ljudima, ja nisam toliko sretan. I pravo da vam kažem, i neću ni da dozvolim, jer ne želim da čujem o tim, takve riječi, tako nešto ne želim da čujem, jer... Sme neko u tvom prisutu da vređa Srbe? Da kaže da su ratni zločinci, ubice. Neću da dozvolim iz prostog razloga što da bi govorio o nekom, ne može neko da govori o nekom, a ne znaš. Znači, samo da čuješ, neko čuo. Znači, ja znam njih jako dobro. Ja preko 25 godina sam bio u JNA i Oštena. Znači, ja znam Srbe. Sam tu živio, završio mi škole, radio, osnivo porodicu. Imam najbolje drugove u životu, imam Srbe. Imao se jednog dobrog, divnog druga, da ne govorimo o Savo Bojeviću, on je neprikosnoven. Znači, o njemu je suvišno i govoriti. Znači, imam jednog divnog druga, sam imao Pujića koji živio tamo preko puta Sava centra. Dan danas živio moj jedan najbolji drug, Stojković Milorad iz Požarevca, njegova žena je Bosanka, muslimanka je, ima dvoje divne deci, ima čerku i sina.
imam ovde u Beogradu izuzetno velikih drugova i prijatelja. U Kragujevcu isto tako. I kad god dolazim tu, rado obiđem sve. I svugde nađem mir, prijateljstvo, spokoj. Znači ti si imao dosta Srba najboljih drugova. I najbolji. Nemam dobre drugove, da kažem Albance, jer s njima sam se veoma malo družio. Ja njih imam, s njim se družim, ali drug, znate šta, druga biraš. A čekaj, tvojim prijateljima, Albancima, komšijama, kad kažeš da imaš najbolje drugove Srbe, šta oni tebi kažu? Ništa, sve je normalno. Jer oni su dolazili kod mene, ja sam išao kod njih. Znači, oni su dolazili kod mene, mesecima sedeli. Ja sam bio kod njih. Ja dolazim kod Save Bojevića kao kod svog oca. Njegova Blanka, supruga njegova divna, prihvata me kod svog sina. Pošto je ona već mlada žena, da ne kažem, ali kod najrođeniji me prihvata. Ja kod Save spavam, uživam i ne osjećam se kada sam gostio. Dobro, a šta pričaju Albanci o Srbima? Pa to je individualno. Pa dobro, šta si najgore čuo? Ti koji pričaju najgore o Srbima, oni nijednog Srbina nisu ni upoznali osim preko Nišana. U Makedoniji neće to da se čuje. Možda to na Kosovo, ja ne znam, kažem, ne pripadam tom delu i ne znam, a u Makedoniji ne. Većinom oni su uradili to, znaju o Srbe. Oni znaju ko su Srbi. Znaju oni, tu su živeli. Imali su posle Sičarnici, imali su... Ama tu su živeli godinama, po 30, 40 godina, 50 godina su živeli tu, stvarali. U Beogradu, u Srbiji. Da, u Beogradu, Zagrebu, onda u Srbiji, u Beogradu, Kragujevcu, Požarevcu, svugde. Bilo je po desetino tih slastičani koji su radili. Ljudi su stvarali, zarađivali. Tad se govorilo da su Burekđinice i poslastičarnice albanske ambasade po celoj Jugoslaviji. Tačno. I to je bilo tačno. I niko to ne može da poriče. Niko ne može da poriče. I oni dan danas, neka koji su dolazili, ja imam to iz okolnih sela, uvek kad se susrećemo, govorim uvek nam ide jezik. Jer se sećate Jugoslavije sa nostalgijom svi? Ja jako. Ja jako. Ja govorim personalno ili individualno. Znate šta, kada se bombardovao Beograd, duša me je bolala. Jer, znate šta, tu sam najlepše trenutke svog života proveo. Čujem ja Nemanjinoj, generalštab, jedno, drugo, jedan deo, drugi deo, a sve sam tu nekad prolazio, sve sam tu nekad živeo, sve sam tu nekad boravio, sve nekad sam išao. I onda jednostavno nije ti jednostavno. Kad je došao do NATO bombardovanja Srbije, ti si se ponudio da braniš Srbiju. Pa šta znam, mi kao profesionalci, znaš, trebali smo da... Bilo je nas neki drugova tamo iz Makedonije, ali oko toga, kad smo počeli nešto, već bilo je, granice su bile zatvorene i nismo mogli apsolutno ništa da se preduzme. Čekaj, ti si bio spreman da dođeš u Beograd da braniš Srbiju? Uvek. Čekaj, ali jesu te zaustavili na granici, ispričaj tu epizod, kako je to bio? Deo toga je bilo, znači, većinom Makedonija je tu bilo neka vrsta tampon zone, puno su te avioletovi su išli preko Makedonije, probijali su te neke zvučne zidove tu iznad Tetova, okolini Tetova, tog sela, i gađali su oni deo te na Kosovu ili vamo u Srbiji su ulazili, i nije bilo apsolutno moguće da se pomeramo iz grada u grad. Jednostavno, bilo je kontrole, bilo je svega i svačega. I onda nisi ni mogao da pomisljaš. Mada da smo imali i mi volje da dolazimo, to volio je, ali to dolazak je bio... Znači, vi niste mogli da pređete granicu, da branite se? Apsolutno, nikako. Znači, tu do Kumanova ispod, već tamo je bilo ratna zona, tamo je već bilo sve... Sve je bilo... A to su uglavnom oficiri... Bivši JNA koji su hteli da idu da brane Srbiju. Ali to je nemoguće bio u tom trenutku. Apsolutno, mislim, sada može se, znaš, kad nešto prođe, može da se govori sve i sva, ali u tom trenutku... Prve NATO trupe su zapravo došle u Makedoniju. Čim se raspala Jugoslavija i Makedonija postala nezavisna. Da. I su NATO trupe u Makedoniji ponašale kao okupator? Ne. Ne, oni su vršili svoje dužnost. Samo stanovništvo nije imalo puno njih. Bile su, par lokacija su imali tu, gde su prihvatili ovi ljude i najviše su ekonomski pomagali tu. Znači, oni su jako imućni s tom ekonomskom delu. Tu pomagali su. Jedino što su uzimali par njih koji su znali te nemački, francuski jezike ili, šta ti ja znam, druge jezike koje su znali,
ljudi su radile sa njima. Inače, ovo je ostala stanovništvo, bili su u velike distanci. Je postala NATO baza u Makedoniji? Baza ko baza, ne. Nešto baza. Bilo je da prihvatili ste veliko tamo, bilo negde u Stenkovcu, blizu Skoplja, bilo je tamo pored Tetova, bilo je tamo Kumanovo, bilo je tako od određenih sela. Oni su izgradili neke kampove tamo, prihvaćivali su ljude od medicinskog osoblja, od hrane, od tako dalje, posle su... Da li se ti ponekad osjećao kao mali čovek u vremenu zla koji ne može ništa da promeni? Više puta, ceo život. Jer suviše sam mali da bi nešto mogao da uradim. Mislim, znaš kako, ko kažu Srbi, htenja su jedno, mogućnosti su nešto sasvim drugo. Ti govoriš iz srca, onako kao što si. Znaš, pa zato sam sve što sam govorio istino i zato sam pristao javno da govorim, tako da to je to, deo mog života je to. I veoma, od kad sam otišao 1993. godine tamo, mnogo puta sam dolazio u Beograd i dolazim i dokle god budem imao snage, doći ću. Među vremenu, više Albanci u Beogradu ne drže ni poslastičarnice, ni pekare, ni burekđinice. Dosta se promenilo. Pa vidim, baš sam, danas sam dolazio i vidim da ima puno, ranije je bilo puno drugojačije te raspore tih prodavnica, sad vidim nešto puno tih, ranije je bilo puno restorana sa mesom, danas puno restorana sa testeninom. Znači, nema više ono, ranije je bilo tamo baš u Balkanskoj i u bivšoj, tamo kod hotela Moskva je bilo tamo, ljudi su išli na drugo vrste jela. Svada sad ta ekonomska situacija sada samo po dževreci, bureci, pice, ne znam šta, ta neka peciva. Gde se živi bolje, u Makedoniji ili u Srbiji? Šta znam, ja mislim da nema nikakve razlike. Teško se živi i u Makedoniji. I u Makedoniji isto nema puno zapošljenja. Ljudi primaju te neke plate, već finđa omladina je bez posla. Ima ljudi pod stečaj, tako da... Valjda nas, Balkance, pomažemo jedan drugima. Znači, otac pomaže djeci, brat sestri, sestra bratu, kad ima. I mislim da to nas održava još. Još je to dobro. Ali jedino na Balkanu stari roditelji od penzije izdržavaju svoju decu koja bi trebalo da rade i da izdržavaju stare roditelje. To nigde nema na svetu. Pa nema, ali mislim da ja to vidim nešto jako pozitivno u tome. I mislim da zato mi joj možda i opstojimo. Jer reći ću vam jednu anegdotu jako čudnu. Kad sam počeo da radim u gimnaziji, s nama je radila jedna Amerikanka. Zvala se neka Suzana Lukas. I ona imala isto platu koju mi tada 400 maraka. Sad imamo oko 400 evra platu. I mi sa tih 400 eura, maraka tadašnji, ja sam imao neka kola, kupio sam bio nova kola, ali ostalo mi je debljina sloja iz JNA, tada mi ostale, tada sam imao... Zlatna rezerva sam imao i malo sa njom smo, počeli smo da se šalimo i napravio sam jednu kuću, imam kuću od ta neke tri sprata tamo, podrum i tako dalje. I kada je ona dolazila kod mene i pita me čija je ova kuća? Ja kažem moja. I ona se čudi jer tamo gde ona živjela, oni svi imaju kuće od dasaka, tako, znaš, nemaju tvrdu građu. Čije su, kaže, ova kola? Kažem, pa moja. Ova deca, rekao, to su ženina deca. Znaš, ona poče da se šali, rekao, samo ona zna. Mi zato šali smo sa njome i kaže, abe, čudi me kod vas Balkanaca. Puno dece, puno zlata, mnogo dobro jedete, puno velike kuće, a sve to sa 400 maraka, da mi date formulu i ja kako mogu da živim. Pa jesi joj dao formu? Pa jesam, rekao, mi jednom drugima pomažemo, kod vas toga nema, jer moja čerka bila je više puta u Americi i onda kaže, kad su ga pitali, ona ima sad, deca mi se bave muzikom, čerka mi je profesor muzike, svira fleitu, sin mi je klarinetista,
isto obrazovani su. I kad su je pitali, Lejla, s kime živiš, kaže, živim sa roditeljima. Oni Amerikanci su se čudili. 22 godine još živi sa roditeljima. Kaže, da, oni mi izdržavaju, kod njih živim, kod njih spavam, kod njih jedem. Kako nepojmljivo za njih. A kod njih, mi kogo god smo ko roditelji, deca i već su odrasla, ali za nas uvek mali. I ja smatram da kod nas Balkanaca mi opstojimo zato što postoji to ljudsko. Mi volimo jedan drugom da pomažemo. Da li smo posle ovih ratova ostali ljudi? Ljudi kad se sretnu kažu šta nam je ovo sve trebalo? Na svakom koraku se pitaju. Jako pametno pitanje, ali ne znam kako da bi dao odgovor. Odgovor u stvari, svi znamo mi odgovore. Sada je možda... Nećemo da ga damo da se ne potresamo. Da su. Sada svi znamo da to moglo bez toga da bude. Amo sada. Ali u nekom vremenu kada sve nešto buja, to isto kao kad neka reka, čujem tamo u Makedoniji dolazio Dunav, poče da poplavi, znaš. I sad kad prođe poplava, lako se govori. A da dođe buja, on ide i poplavaju sve redom. I tada se bilo neka euforija, neka vladala je ovdje i u Makedoniji, ovdje vladala je. I to onda nikad nije mogao da bude pametan, jer šta god si hteo da kažeš, nisi mogao da dođeš do riječi. Znači, niko te nije ni pitao, razumete. A sad već možemo to da sumiramo, da je bilo drugojačije. A tad smo bili ubeđeni, usijene glave su govorile, da ne možemo da živimo jedni s drugima. A posle svega, opet smo ostali tu gdje jesmo jedni s drugima. Pa, i tražimo ponovo izgubljene veze. Ja ću vam ispričati, ja u Tetovo sam bio direktor neke agencije za obezbeđenje. Imali smo neku agenciju za obezbeđenje gdje sam imao puno tih radnika. Ja sam bio direktor jedne od te agencije, prve tamo u Tetovo, zvala se Securitasem. I surađivali smo sa nekim agencijom iz Slovenije, iz Kopra. Divni jedni ljudi, profesionalci, divni jedni ljudi. I ona normalno, kad su dolazili u Tetovo, mi smo njih tako ugostili sa našim tim skromnim mogućnostima i onda oni nam to uzvratili. Platili nam avionske karte, ja, taj moj drug, išli smo za Sloveniju. Tada još nije, kod nas nije bilo ti viznog režima. Znači, još molili smo da čekamo redove da dobijemo vize. I pošaljemo mi njima pasoš, oni nama urade vizu za godinu dana i nam Schengen vizu i vraćaju nazad. I počeo sam ja s njima da se šalim. Oni jesu Slovenci, ali veći šalci je nego mi. Kažem, gdje ste vi Evropljani, pa kako ste? On kaže, aj nemoj da se šališ, kaže, mi smo bili u Evropi kad smo bili u Jugoslaviji. Sad kaže, već nismo u Evropu. Kaže, Evropa za nas nego daleko. Tamo skupoća bila velika, baš sam prolazio pored fabrike Tomosa. Poznati motori. On sve zarasao u korov. Kaže, znaš li šta je ovo, Bećiri? Pogledao, rekao, ne, kaže, to je fabrika čuveni Tomosa, nisam mogu da verujem, u Kopru baš. Tako da i tamo ljudi imaju neka primanja, ali standard je jako veliki. Kaže da naši proizvodi, većinom, kaže, mi šaljemo proizvode u Makedoniji, ne znam, u Srbiji, da li, jer, kaže, naše proizvodi ne mogu da... Ne primaju u Evropi. Ne primaju u Evropi, kaže, imaju drugi tip standarda, nama možda košta skuplje, mi da ga proizvodimo, nego da ga prodamo. Ali neka, opet ekonomski, mi smo nekoj konfederaciji. Ljudi su svesni da su bili Evropa samo dok je bilo Jugoslavije. Mislim da... A sad se samo zovu Evropa. Ja baš njemu sam rekao da... Znate šta rekao, mi smo u Jugoslaviji bili u prednosti. Sad rekao, Evropa, Evropska unija sad nas kopira. Evo da, bilo je nekada... A sada Evropa kopira nas. Kaj što je bilo Jugoslavija, sad je Evropska unija. Ista valuta, ista zemlje, pomaganje, jedno drugo, znači sve je to isto. Znači kako smo bili u Jugoslaviji federacije, sada Evropa snima to i Jugoslaviju, ono će da bude to. A čak će biti i kraj isti. Evropa će se raspasti kao Jugoslavija što se raspala. Bojim se da je tako. Pa ne znam, to niko ne može da tvrdi. Ako svi žele u toj porodici, ja znam, kod nas ima puno dolaze te Bugari koji prodaje tu robu.
I vidim da i kod njih nije tako sjajno. Ne znam, imamo u Rumuniji. A Bugari su za vas Bugarsko sam išao malo češće. Iako su u Evropskoj uniji, nisu, mislim da Bog zna koliko zadovoljni. Kod njih ima i toga. Ko što igramo kod nas. I oni preživljavaju, ima puno njih. Prodaju Tetovu, Skoplju, prodaju te... Znači da su bili... Švec, komerc, svuda. Tako, otprilike. Znači da su bili ekonomski jaki, možda ne bi došli u Tetovo da prodaju tu robu njihovu. Smatram da možda Evropa imaju neku prednost veliku, ali i tamo je veliko nezaposlenje. Jer u Makedoniji sanjaju o Evropu. Pa mislim da svi govore sad, ne znam koliko je to tačno, svi govore oni da hoće da idu u Evropu. Mislim da nemaju neku ozbiljnu nameru. Traže od nas, imamo mi tako problema puno sa imenom. A i Evropi je sada dosta sirotinje, tako da ne bi nas rado ni primili. Pa mislim da je to tačno. Mislim da je to tačno jer većinom Evropljani ranije su nam tražili neko fizičkog rada da radimo. Sad mislim da toga nema. U Evropi ima veliko nezapošljenje. Da i oni tamo jedva... Imam ja puno drugova koji tamo rade. Oni većinom borave, uzimaju penziju i žive u Tetovo. Pitam zašto ne živite tamo? Kaže pa ja sa tom penziju tamo ne ugodam. Imam 1200 evra penziju. Kaže ja tamo ne mogu. 800 evra plaćam stan. Sa evropskom penzijom kako možete živi u Tetovo? U Tetovo grom. Ko grom? Ko pijani Amerikanac? Ko grom. Znači jako dobro. Možda se živi. Znači ima rešenja. Jedino da ostanemo tu gde jesmo i da nam daju evropske penzije. I da ništa ne radi. Bilo bi, mislim da bi bilo suviše... To bi bio život bajka. Tako, znaš koliko... Treba Evropa da nam da evropske penzije za ono sve šta smo prežive. To bi bila neka pravda. Kad su nam već upropastili život. I život je jedan. I on je prošao, nek nam daju odštetu evropske penzije i mi se ne bi žalili. Svi mi delimo to. Naprimer, u Makedoniji mi imamo problema sa imenom, sa grčkom, jer Grci ne priznaju ime Makedonija, pošto severni deo Grčke se zove Macedonija. I tako da hoće da nam menjaju ime. Onda još dugo niz godina već Srbija ima dogovor sa Kosovom, oni već će da preda dođu do nekoga rešenja, a kod nas Grci tamo daraju veto, Bugari isto tako. Ovaj premijer sve živ pokušava da neke stvari, ali i za svađu i za razgovor treba je dvoje. Ovde vidimo mi sa druge strane nema. Znači, i dugo godina ovako, godinama, dugi niz godina neće moći Makedonija. Vi ste kandidat već decenije. Da, više decenije će da kandidatama. Još nismo ni počeli pregovore, jer šta god počnemo, kaže, ime ne valja. To je problem. Znači, to odmah dolazi. Tetovo, na primjer, ima sigurno 20.000. Tetovo ima dva univerziteta. Albanski i makedonski. Da, albanski i makedonski. Ne, jedno i drugo. Imamo albanski i makedonski. Ima sada taj tetovski univerzitet, sad to je državan postao. I sada većina ljudi dali se svi u fakultete. I svi studiraju. I lepo je to što studiraju. Pa lepo je to što da... Ama... Veoma malo se zapošljavaju. Što da ne studiraju kad već nemaju šta da radi. Da, ali otprilike tako mu dođe. Većinom svi koji završavaju srednje škole upišu se u to, ali veoma malo uspije da se zapošljavaju. Nema radnih mesta, razumete? Većinom te privatnik, sad sve to privatizacija... Ni u Srbiji, ni u Makedoniji, niko više neće da bude. Ni stolar, ni vodoinstalater, ni mašin bravar. Svi hoće da budu menadžeri i da završe menadžment. Makar ništa ne radila. Pa ne znam, mi znamo te naše džake koji su bili kod nas u srednjoj školi, oni, bilo je puno tih dobrih džaka, jakih džaka, kako mi ih zovemo. Oni završavaju, vidim da posle rade kao konobari, rade nešto sasvim nešto drugo. Najbolje je završiti menadžment i raditi u kafiću kao konobar. Pa tu se najbrže se ljudi zapošljavaju, jer... Te industrije više nema, te neke teške industrije. Naprimjer, ja govorit ću vam za Tetovo, fabrika Teteksa, čuvena neki gigant, koji je nekada zapošljavao po 9 hiljada i nešto ljudi, sad nema ni hiljada. I primaju neke
veoma mizerne neke plate, mislim male plate. Bilo je drugi ostaje fabrika, sve su to popradale i jednostavno ostala ta privatizacija. Oni, sada ta tehnologija je jako, evo, jako razvija. Evo, cijela ta tragedija. Tragedija, zateklo nas je sve. Na rušenama Jugoslavije da bi se nekoliko ljudi obogatio. Tačno. Imamo sloj, nekada bilo je zlatna sredina, svi smo mi bili nekada tu sredini, u zlatnoj svi smo. Sad ima jedan mali sloj ljudi koji imaju puno i većina ljudi koji imaju veoma malo. Kraj, ista priča i u Srbiji.